koeficijent ažurnosti suda 1, znači što je manji koeficijent, znači što je manji koeficijent, tim je bolji rezultat, a to znači da uspevamo na mesečno i po nivou primljenih predmeta da ih rešimo. Što se tiče kvaliteta rada, to je 99,10%, što znači u odnosu na rešene predmete koliko je bilo ukinutih i potvrđenih presuda. Da li je povećan broj stečajnih postupaka u odnosu na 2009. godinu? Prošle godine priliv stečajnih predmeta u odnosu na prethodnu godinu povećan je za 1288%, što znači da je prošle godine primljeno, odnosno pretprošle godine 43 predmeta, a ove godine je primljeno 554 predmeta. Ovde je ovaj broj naglo povećao broj automatskih stečajeva koji je predvideo novi zakon o stečaju. Ovi automatski stečajevi se odnose na pravna lica čiji je račun u blokadi duže od 3 godine i svakog meseca Narodna banka nas je obaveštavala. Na osnovu tog obaveštenja mi smo te automatske stečajeve radili u tom smislu da smo doneli rešenje o prethodnom postupku kada smo obavezali dužnika ili zainteresovano lice da predujmi troškove stečaja. Ukoliko u tom roku troškovi nisu predujmljeni, mi smo otvarali stečaj i odmah na tom ročištu i zatvorili i konstatovali da nema pravnog interesa za vođenje postupka stečaja, eventualna imovina se prenosi državi. Kako se realizuje postupak automatskog stečaja i da li ima nekih novina? Automatski stečajevi će se i dalje sprovoditi, s tim da bi ja skrenula pažnju privrednicima, sva pravna lica koje su od 1. januara u blokadi duže od 2 godine, znači između 3 i 2 godine, Narodna banka će nam poslati izveštaj i mi ćemo postupati po tim izveštajima i sprovoditi postupak stečaja. Znači, pravna lica neće biti obaveštavana posebno, svako treba da zna kako mu je stanje na računu, jer se ta rešenja objavljuju na oglasnoj tabli suda. Isto tako i otvaranju i zatvaranju, i ako to rešenje bude pravosnažno, teško je ponovo izdejstvovati stečaj.